Dobro jutro svima, dragi naši, gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. Između ostalog, danas na jednoj nove platformi, mi mali proizvođači Srbije, ali pre toga Oliver Twist. Međutim, malo nam je jedan Oliver Twist, nego tri ćemo imati danas u studiju. Tako je, uz male proizvođače, njihove velike ideje do jedne akademije, uz Jorgovane na filmu i o kabareu i poeziji u društvu Mikija Damjanovića. Tako ćemo danas. Tako je, a za početak će nam predati jedan gospodin koji se ja pre ulaska u studiju nazvao Desi Kanađanin. To ima veze sa njegovim preputovanjem po svetu. Pričamo kasnije, ali prvo pevamo Renato Hen za vas i naš narodni ansambl pod upravom Siniše Vićentijević. Hvala na to, hvala našim momcima za ansambla. Ja bih čestitao našem Milošu, muzičkom uredniku, na izboru pesama za jutro. Znate kako ih je razbudilo ovo? Posebno u ritam sekciji imala neviđeno ovo jutro. Za Nine i Magdalene. Tako je. E sada, draga moja, mi više studio na Lilifik. I šta si mi rekla? Nije Lilihip, nego Lilifik. Lilifik, ali jedan vračar iz centra Temerina. Pa možemo tako da kažemo. I da pozovemo gospođu Vračar ovdje. Svi vračarci u Temerin. Ljiljo, dobrodošli u Šarenicu. Hvala, hvala. Poštovanje. Lepo kao na slici, što bi se reklo. Tako sve izgleda danas u Šarenici. Da pozdravimo Temerin. Da. I jedno vredno gazdinstvo. Jeste. I ćurke. Koliko ćuraka, Ljiljo? Pa sad nije to nešto veliko na godišnjem nivou. 2-3 hiljade. Nije vama. Znate kako sam pročitao uvod kad sam se spremao za emisiju? Kaže Vračar u Temerinu. Ja sam kakav rekao Vračar. Onda vidim gazdinstvo Vračar po prezimenu Vračar i Temerinu, onda sam tek skapirao. Ima anegdota sa prezimenom dosta. Ima? Da. Gde idemo na Vračar? Ne, ne, u Temerin. Kaže, izvinite, gde držite ćurke na Vračaru? Rekao, tu oko hrama. Na terasi. Na terasi. Ljiljo, kako i kada je s
sve počelo? Pa počelo je pre jedno 20 godina kad je suprug imao neki zdravstveni problem, pa je preporučeno manje masna mesa i imala sam mogućnost da to radim. Ćuretine nije bilo onda toliko na tržištu, nema ni sad ako ćemo iskreno. Tako da je to počelo prvo za porodicu kao sveže meso. I onda malo po malo smo probali. Da, nije mogao da baš da se odrekne suvine, što bi mi rekli, volimo u Vojvodini suvo. Pa smo onda probali da vidimo kako će to da ide sa ćuretinom. I izašlo je odlično. Jeste, jeste. To danas kad klinici kažu, kad kažu, ovo je suvo, ovo je ćuretina. To je ta priča upravo koju vi govorite, manje masno. Manje masno, da. Da, to je bolje, da. Manje masno bez onoga što je veštačko, bez aditiva. Tako je. Svo meso koje je ovde, to je uglavnom sa naše farme. Ne uglavnom, nego ono što proizvedemo, to i preradimo. Tako da i hranu za njih pravimo. Pošto sam dugo godina radila kao veterinarski tehničar, znam kako to ide na velikim sistemima i sve to čime se gajete. Ja sam želela da to bude najbolje za moju decu, onako kako sam ja odrasla i ono što sam ja jela, otprilike. Tako da, eto, to je ta priča negde. Šta se sve može praviti? Sad će ljudi pitati od ćuretine, znam samo za batak i za eventualno šunku. Ali, međutim, od ćurke se može svašta nešto praviti. Pitaće ljudi šta vam je sve to u ovim gajbicama. Pa evo, to smo mi krstili kao ćuršut, odnosno pršutu. Ćuršut. Ćuršutu, da. To je ćureće belo meso koje je dimljeno i bilo na zrenju. To deca najviše vole, recimo. Onda imamo kobasice i kulen. To je ono osnovno čemu... To deca najviše vole. Da, da, ovo su slatkiši. Svi smo mi nečija deca. Svi smo mi nečija deca. To deca najviše vole, ali i sve ostalo može da se suši. Bata, karabata, krila. I to je jako lepo u kuvanju, u varivima, u svemu, podvarku. Tako da... Podvarku paprikašu, a i ovako kao grickalice. Kao grickalice, evo, možemo tu da vidimo kao meze. A pre svega zdravo. 20 godina ste rekli za vas. Jeste, 20 godina. Sad je malo... Slušam se. Sad je malo to povećano i ozbiljeno. Pre godinu dana sam otvorila pregradu, tako da mogu da ponudim i dalje od Temerina i Novog Sada. Što bi rekli, to je do sad bilo samo u lokalu. I kad smo krenuli da pravimo, kad smo videli koliko se to ljudima sviđa, što da ne? Promenili ste planove. Sad upravo vidimo sliku, to sam ja htio vas pitam. Ljiljo Vračar sa Vračara iz Temerina. Svi kažu kolika treba da bude ćurka. Koliko to kilograma da ima bude? Šta je neki standard? Pa nema tu standarda. Nema. Nema standarda. U principu za ove prerađevine bolje je da je zrelije, što bi rekli starija ćurka. Starija ćurka. Za kulen kobasiju. To je onako ćurani da imaju bar 23-4 kile, ćurke do 15. Tako da je to ono najbolje. Velike ćurani. Da. Ljiljo, koliko znače mali proizvođači? Evo, mi smo i u uvodu rekli da se družimo danas sa jednim delom vas. Koliko je platforma pomogla i da se za vas znaju uopšte u tim nekim olakšavanjima prvih koraka i u proizvodnji, u plasmanu, robe, naravno, i u prodaju. Dosta znači, zato što je to neka naša grupa gde mi kad god imamo neki problem, nešto... Zajedno se rešava. Zajedno se rešava. Samo okačimo na grupu i to je to. Mogu da kažem da negde dalje od Novog Sada i Temerina nisam stigla dok nisam ušla u male proizvođače. Dok niste postali deo platforme. Dok nisam postala deo platforme. Sad nam nude mnogo nekih lepih stvari koje će tek da zažive. Nadam se i ovde kod vas u Beogradu, za koji mesec počinje dostupno odmah, mislim da se zove, gde ćemo moći naše proizvode da prodajemo iz Beograda. Dostavljat ćemo im proizvode jednom ili dva puta mesečno. Pa ćemo vidjeti. Biće lakše. Moram da modam tajnu. Nas dvoje smo htjeli da počnemo ovu najevu kao Perhan kad u kustričanom firmu priziva ćurku. Međutim, da ne bi pravili internet mimo je, da ne bi pravili nas, mi smo toga odustali. Ali da čunite da smo to uradili. Da, nije sigurno do kraja emisije možda. Dobro. Ljiljo, mnogo hvala. Pozdrav za celo gazdinstvo, naravno. Da zaigramo, može. Tako je, naši prijatelji. Igre iz Crne Trave. Thank you.
Bravo za Kut Čukaricu. Draga moja, smislila si nešto, ali gde je to bilo? To je bilo u kiskoteciji. Jeste. Je tako? Kad ste se predstavljale... E sad, gledajte ovako, brate, pažu. Sad ćete vidjeti u kadru tri momka. I to kakvo. I to odlične tri momčine. I sad će vam se oni sami predstaviti. Osoba A, predstavite se. Ja sam Veljko Vujović, Oliver Twist. Osoba B, predstavite se. Ja sam Aleksa Mikić, Oliver Twist. Osoba C, vi ste? Ja sam Đurađ Milovanović, Oliver Twist. Čekaj, sva trojica Oliver Twist? Da. Pa nemoguće. Menjamo. Mi smo zbunjeni sada skroz. A što? Alternacije. Alternacija. Vini za nas starije. Šta znači alternacije? Ko će prvi da kaže? Ti, slobodno. Pa to je kad imate, na primjer, kao nas trojica, za jednu ulogu tri dečaka i onda kad jedan, na primjer, ne može, ovaj drugi ili treći uskaču. Ti odeš na futbol i onda uskoči Veljko. Ili Veljko ode na košarku, onda uskoči Aleksa. Ali Oliver Twist je uvek tu. Da. Je li pripovedač uvek tu? Je li pripovedač uvek tu? Pripovedač jeste. Ali mora. Aha, ali nije Oliver Twist. Ali on je dobar pripovedač? Da. Sigurno? Jeste dobar. Sigurno. Koli je to? Pa, ne smemo da otkrijemo, ali... Spoileri. Spoileri? Ja znam da je sporadi na kolima, ljudi. Šta mi radite vi? Možete vi? Oliver Twist, sva trojica. Da nije Uroš pripovedan. Je li Uroš pripovedan? Pa jeste. Ali njega ne možemo da markiramo. Ne, a? On je jedan jedini. Što, misliš, nemaš brkove poput njega ili šta? Ne, nego ne možeš da iskopiraš njegovo ponašanje. Tako ne možeš. Šta je probaj, molim te, Veljko. Pa on je poseban. Poseban? Ti nikad u životu bolje najavu nisimo. Nikad, nikad. Ova tri mlada divna momka, da, su Oliver Twist. Ja kao pripovedač vodim tu čitavu priču. Priče gde smo? Pozorište? Evo ovako, pozorište Boško Buha. Radi se, ne kažem remake i obnova, da kažem poboljšanje predstave Milana Karadžića. Charles Dickens je pisao, svi znamo, Oliver Twist. Ova tri momka igraju glavne naslovne uloge. Sva trojica su podjednako talentovana, gotivna, dobra. Mi nismo mogli da se odlučimo ko će da igra. Onda smo rekli, ajde, onda sva trojica. Sva trojica će ravnopravno igrati. Premijera nam je 26. Znači još malo, tako spremite se. Da, tako je. To je večernja premijera. Premijera za decu biće 30. I sljedećeg meseca 13. nam je prva repriza. Tako da ćemo da pokrijemo tri igranja, tri Oliver Twista. Molim, lepo, pošteno. Sad mi, deci, kako se snalaze zaista? Zaista divna su deca, iskreno. Specifično je to što su ta deca koja su nama tamo došla, su bukvalno birana kao krem de la krem iz raznih školica glume. Mi imamo decu iz pozorišta Dadov. Imamo decu iz škole glume Snežane i Nešene Nadović, iz UMS-a, sa Radio Beograda, škole glume Prvi koraci. Tako da bukvalno smo skupili. Nije bilo lako, ali nekako su oni talentovani su, dobri su i tome čak što super je što su deca pa vole da se igraju. Pa su i nas malo starije podsjetile da je tu čar u suštini i glume i predstave da se igramo. Tako da iako su oni nešto od nas kao naučili iz glume, mi smo njih vratili tu radost igre koju imamo. Boga mi, kako su nastupili sad ovde, Uroše, na ovom početku. Ne znam ko će od koga učiti. Boga mi, vidjet ćemo. Uzajamno, uzajamno. Slušaj, moram da ih pitam još nešto. Olivere, Veljko, koliko imaš godina? 11. Iz Beograda si, je li tako? Ja sam iz Dadova. Iz Dadova? Gde si rođen? U Beogradu si rođen. To ti kažem. Iz Dadova, dobro. Koliko godina smo rekli? 11. Siguran si u to. Dobro, osnovna škola koja? Pavle Savić. Dobro, Pavle Savić. I reci mi, navijaš za? Partizan. Dobro, idemo dalje. Olivere, ti? Aleksa. Znam da si Aleksa. Imam 10 godina. Idem u osnovnu školu 1300 Kaplora. Ne gledam futbol, iskreno. Ne gledam futbol. A košarku? Košarku? Ne, ne gledam sportove. Samo guma. Ne gledam ja. Navijaš za Srbiju. Da. Đurađ, šta ti kažeš? Ja sam... Izvini, Olivere, šta ti kažeš? Iz Beograda. 11,5 godina. I ne gledam futbol i košarku više gledam. Ni za jedan klub ne navijam više, samo Srbije. Bravo. Dobri odgovor. Spremili su se, spremili. I bit će doktor i nastavnik i profesor. Svi glumci rođeni, vidi kakvi su. Dobro. Pa nije teško. Ne, divni su stvarno. Mislim, pored njih, znate kako mi je ovu predstavu koju doduše prva premijera Olivera Twista bila je 2018. godine sa jednom drugačijom podelom klinaca. Međutim, korona nas je sve poremetila, predstava je skinuta sa repertoara, do tad su ta deca i porasla. Mislim, ljudima, ja se često šalim sa njima i kažem, kad dostignu mene, onda moramo da ih menjamo. Prosto, tako je po visini, mislim. Tako da za sad su malci, divni su, fini, ali vidite, njih ima 24. I pored nas koji ima možda još i 15 glumaca
je sceni. Onako bogat ansambl. To je ozbiljna ansambl predstava i ovaj, spremali smo je, poboljšali smo je, ja mislim. Mnogo adaptacija, stvarno, bilo i mjuzikla, i jeste, filmova, i serija. Jeste, iskreno jeste, ali mislim da ovakva predstava nam je falila i ovo je sigurno jedna od mojih omiljenih predstava pozorišta Boško Buha i sigurno jedna od najgrandioznijih predstava. I onda je stvarno bi bila greota da takvu predstavu koju smo imali skinemo sa repertoara kad dolaze neki novi, mladi, talentovani ljudi i zašto oni prosto ne bi samo nastavili da igraju. Mm-hmm. Tako da se radujem ovoj premijeri. Radujem se i zbog njih. Oni su stvarno divni, fini. Često nas pitaju da ih uporedimo. U smislu, ona prošla deca, pova nova, kakvi su. Jedina razlika u tome što su ova prošla deca bile iz jedne školice glume, iz školice glume Neše Nenadovića i Sneže, tako da oni su se vi već znali, družili, imali su među njima nekoga koga slušaju. Neša je sa njima radio pre svake probe, posle svake probe i oni su bili već tad neki mali tim. Oni kada su došli sa raznih strana, trebalo je samo malo vremena da se združe i prosto da oni postanu kao što igraju što predstavi. Nije loše, što je nije loše, da budu baš jedna banda, prava mala. Prosto nije malu bandu da pitam, ti si rekao iz Dadova, je tako? Snežan Radović. Dobro. Isto, Snežan Radović. Dobro, znači 2-1, ok. I recite mi, ovaj, jesu bile probe? Da. Je bilo sad naporno? Sad smo već ušli u progone. Nije bilo naporno? Pa kad voliš nešto da radiš, onda ništa bravo, nije naporno. Čuo sam da vam je najbolje bila pauza za ručak, da se to ne više. Za večeru. Dobro, momci, hvala. Mnogo vam hvala. Premijera 30. Hvala. Tako je, 26. pa 30. pa 13. Dođite, hvala, evo jedno čekamo Vuki, da igramo. Pozdrav za ceo ansambl. Izvoli, Ana. Divni ste, dečaci. Stižem i za tebe, momci. Sedite kad, vi još tu kod nas. Kad osvojite, kad osvojite Oskare za glavni epizod uloge, dođite u Šaljanicu. Može. Može. Kakva je Može. Opasna. Da. Problema. Dene, dobar dan. Dobar dan, Dene. Dobro nam došli. Dajte jedan veliki aplauz za Dejana Popovića. Izvolite, Dene. Hvala. Jel možemo mi da kažemo da su ovaj neki pregovori važni u toku ovih dana? Pregovori. Pa da nam dođete u PGP. A, pa u PGP. Odnosno ja da PGP. Snimite još jedan album. Da, to sigurno. To ću sa ljudima iz PGP-a, nadam se, dogovorim ponovo, pošto je taj prvi album izašao 2017. godine. Zbog obima posla mog drugog nisam nešto posebno imao vremena da ispromovišem te pjesme, ali sad je vrijeme da se pozabavim nekim novim pjesmama koje su bile snimljene negdje ranije. Došao je termin naravno i za snimanje novih pjesama i za planove posle nove godine za izdavanje novog albuma. Dobili smo informaciju, nova pesma, novi spot, je li to upravo ova koju ćemo čuti? Jeste. To je, jeste, kako to se je zove, stara, nova ljubavna. Pjesma, ljubavna, jeste. Tu stara je, nova. Stara, stara nova, zato što sam to snimio u saradnji sa porodicom Kovač, Aleksandra Kovač, Spomenka Kovač koja je pisala tekst. Ja ga sam ponosan na ovaj tu saradnju. Ta pjesma je nekako bila van svih nekih stilova, tako da se nije uklapala u album koji sam izdao. Tražila je nekako prostor svoj za promociju. Evo, prije nekih par mjeseci smo snimili jako lijep spot koji onako lijepo je obukao pjesmu. Tu su se našli naravno i moji prijatelji iz svijeta glume koji su onako malo tu atmosferu i podigli. Prijateljski. Jeste, jeste. Pjesma je naišla na fenomenalni odziv, bar ljudi koji su je čuli. Posebno napravili smo i super atmosferu tu večer kad smo snimali unutrašnje kadru. Evo, najljepše i najbolje da je čujete. Pa onda... Jedva čekamo i da čujemo i da vidimo malo spota. Dejane, hvala što ste danas sa nama. Scena je vaša, izvolite. Svaki put kad sklopim oči, znam čije će lice doći. Ono tvoje najmilije da me razbije. Ono tvoje najmilije da me razbije. Jedna tvoja riječ mi treba da se otisnem do neba ili da u ponor tuge za čas utonem ili da u ponor tuge za čas utonem. Svaka je ljubav jedna priča za sebe, voliš pomalo, voliš totalno, a ovo kako ja volim te,
Ljubavna. To je pesma, da. Tako je, bravo za našeg dragog Dejana Popovića. U nastavku jedna posebna priča sa jednom posebnom ekipom. Dobra ekipa, ja sam morao da ih pitam na početku, jeste svi došli ili je neko ostao u Kulini? Niko nije ostao u domu Kulina kod Aleksinca. Svi su došli. Jedan poseban tim, deo tima socio-defektološke službe i direktora. Od direktora ćemo da krenemo, neće da se ljute ovaj i ostali. Magistar Vojkan Stanojević, dobar dan, dobrodošli. Nataša Nešić, Momčilović, Goran Milenković, pa još jedna Nataša. Nataša Pavlović, Tanja Živković i Milica Petrović, jesmo sve ovaj lepo rekli. Direktore. Jesmo. I još jednom smo dobili dokaz da se zna ko je kod nas pamet i lepota i da se zna ko je šilja u ovoj emisiji. Hvala. Nemoj sad o tome. Ja priznajem, ovo javno. Direktore, dobra ekipa ovde sa nama, ali to je samo deo jedne ekipe koja je u Kulini i da nam ovisi na početku čemu služi ovaj dom, da tako kažemo. To je samo deo ekipe. Ekipa je najbolja. Znači, ekipa u Kulini je najbolja, dokazano je više puta. Dom Kulina je formiran 1953. godine prebacivanjem 30 korisnica iz doma iz tadašnjeg manastira u prostorijama vazdušne banje, odmarališta za decu Kraljeve Železnice. Danas ko koristi dom? Danas koristimo, to je takozvani centralni paviljon. I u njemu su smešteni najteži korisnici. Znači, mi imamo 300 korisnika, otprilike 50% korisnika je teže, teško pokretno. Ostali zahtevaju 24-dnevnu negu, znači od strane svih. Počeo od negovatelja, higijeničara, zdravstvene službe, ali ovi koji su sposobni u skladu sa njihovim preostalim psihom. Koliko je vaša ekipa? 200 ljudi? Koliko je? 205 ljudi. 205 ljudi. Nataša, mi smo rekli u ovom uvodu posebna priča sa posebnom ekipom. Priča koja je satkana i od pokreta i plesa i glume i jedne dramske radionice, ako možemo tako da kažemo, koju baš nemamo priliku tako često i da vidimo i da osetimo i da doživimo. O jednoj predstavi smo govorili u Šarenici, to je prvi deo triptika, Maska. Hajmo sad zajedno da najavimo šta ćete sve raditi. Prva predstava bila je Maska, nastala je pre otprilike 8 godina. I po prvi put smo sa tom predstavom izašli među redovnu populaciju. Nismo znali šta nas čeka, ali sačekali su nas ljudi koji su i potvrdili i vratili poverenje. Ne samo poverenje, vratili su nam veru da sa tim korisnicima, takvim kakvi jesu, možemo da izađemo iz okvira našeg doma. Jeste vi očekivali to? Je li to za vas, Nataša, bilo iznenađenje, takva reakcija? Nisam smela da pomislim na to. Stvarno nisam smela da očekujem. A ono što smo dobili, to nam je trebalo kao hleba. Znači, dobili smo veliku ljubav, pažnju, dobili smo to saosećanje koje nam je potvrda da ne radimo uzalud sa tim korisnicima. To je prva predstava, je li tako, Maska? Predstava Maska je prva predstava koja je stvarno izašla. Koje su još dve? Tako, druga predstava je Voz života, takođe priča korisnika. I evo sad nam je povod ovo naše gostovanje, treća predstava. Znaš li ti ko sam ja? Pitanje koje već dugo nam
para uši. Ta rečenica, znaš li ti ko sam ja? U lošem kontekstu. Ili u dobrom kontekstu, da se neko predstavio. Ovog puta neću da kažem da li je dobar ili loš kontekst, ali iz ugla korisnika odgovaramo na pitanje znaš li ti ko sam ja. Gorane, evo rekli smo i maska i voz života i sada znaš li ti ko sam ja. Zapravo ovo je prvi put da jedan dom, da jedna institucija, odnosno ustanova ovog tipa u Srbiji nešto ovako uredi. Jeste ponosni svi zbog toga? Svakako da smo ponosni. Ja, najponosniji su naši korisnici, odnosno oni s kojima radimo i kojima to najviše znači. Prvi put je da na ovakav način mi izađemo uz ustanove i prvi put, ne prvi put da bude toliko pozitivno, ali Kulina je uvijek bila vezivana za neke negativne stvari. Međutim, u zadnje vreme, mali su koraci za pozitivne stvari, ali su za njih ogromni. Tako je. I nadamo se da ćemo na ovaj način da prikažemo mnogo, mnogo, mnogo lepšu sliku o radnicima, o korisnicima i uopšte o socijali. I o načinu na koji se družite. Mi ćemo reći sa prijateljima, malo ovako ovo korisnicima. Znam da je tehnički ispravno da tako kažemo, ali vi ste prijatelji, vi ste Nataša drugari i ta sloboda njihovog pokreta koja negde i jeste kroz ples, glumu i sve te emocije i suština ove vaše misije, pa verujem da pokreće i sve vas ovako. Kako da ne? Prvo, mi smo vrlo, mislim, prvo, mi se mnogo dugo znamo. Mi 20 godina radimo mi zajedno. I sa 20-ak, sem mlade koleginice koja je došla, ali ona je manje. Ja ne mogu da verujem da vi imate ona 24 godine. Od 4. godine smo pošli dalje. 25. I sa našim štićenicima, odnosno prijateljima, mi smo u stvari kao porodica. Zaista zajedno, dugo smo zajedno sa njima. I odlično se razumemo i mi međusobno svi zajedno. I stvarno tako i funkcionišemo. I naravno kad radimo, sve nas ponese. To ide spontano. Nema tu nikakve tenzije da to mora da bude savršeno ni slučajno, nego ko koliko može, koliko hoće, toliko da, nema osuđivanja, nema kritike i to nekako ide. Tanja, i kad bude teških dana na poslu, onda kad se priča o ovakvim stvarima, verovatno i vi punog srca o svom poslu razmišljate. Ja uvek volim ono što radim, volim svoj posao i verujte mi da najlepši deo svog života sam možda i provela na poslu. Znate, kad uđete u prostoriju gde su korisnici koji vas stvarno čekaju kao sunce, vi prosto tu pozitivnu energiju primite od njih i koliko god da ste vi u tom trenutku loše, vama je raspoloženje mnogo bolje. I ima dana kad i oni budu neraspoloženi, ali mi to znamo da nadomestimo time što stvarno kuvamo kafu, sednemo, popričamo, ako nam se danas nešto radi, ako ste voljni da popričamo, da se podružimo, da igramo, da plešemo, da pišemo, radit ćemo. Ako niste voljni, uživat ćemo u onome za što ste vi u ovom trenutku raspoloženi, tako nam prođe vreme sa njima. Ja sam htjela da vas pitam, je li to vaš težak posao, sad uopšte ne moram da vas to pitam. Ne odgovorila. Znate kako? Zaista sam htjela da kažem, to je odgovoran, težak posao. Jeste. I human na kraju krajeva, ali vi ste to ispričali da ja ne postavim pitanje. Kao bajka je, stvarno, znate, to je živa istina, jedna ogromna satisfakcija prosto kad vidite da vas čekaju kao sunce, da vam se raduju, da prosto sve te momenta da i vama neki put nije okej, oni kao da se umire pored vas, osete sve, utišaju si, prosto je jedna, mi smo stvarno jedna porodica, mi dišemo kao jedna. I u svakom od korisnika, mi smo u timu, evo petoro, vi možete da vidite da skoro utkali smo deo nas u svakog od korisnika i to je jedan miks svih nas. Milice, evo pričuje direktor na početku o onome što jesu tehnički kapaciteti. Ima mnogo drugih i drugačijih radnih terapija osim ove. Je li ovo nešto što je njima onako najlepše? Reći ću vam ovako. Ova naša dramska radionica je jedan vrhunac. Mnogi od naših korisnika, u stvari njihove sposobnosti, nisu baš podobne za glumu, ali se zato bave nekim drugim stvarima, izrađuju raznorazne predmete, učestvuju u nekim drugim radionicama gde se svi ti njihovi kapaciteti, njihove sposobnosti, sve ono što oni vole i mogu, omogućava im se da to dođe do izražaja, svaki njihov talenat. Pa imamo
likovne radionice, radionice izrade predmeta od stiropora, gde oni koji su malo na majstoričovi, što se kaže, mogu da taj svoj talenat prikažu. Onda raznorazne kreativne radionice. Mogu da kažem da aktiviramo, da se trudimo da aktiviramo i korisnike koji su nepokretni, koji recimo imaju očuvanu spretnost ruku, pa onda i oni mogu i da lepe i da crtaju i da nam pomažu u svemu ovome što mi radimo i izrađujemo. Doneli smo nešto iz naših radionica kao poklon za vas. Da iskoristimo mi to tako da damo, tako kako smo se mi podelili. Ja moram, dobro. Ja moram ovako. Ajde onda prvo. A ja vama. Hvala. Ja, ovo su sve. Hvala Gorane. Ovo su sve naše radionice. Deo, treći deo. Sem Zranske u jednom. Bravo. To je sve rađeno, mi smo to. Hvala. Moje će ekipa Šeredince. Samo, slobodno. Moje neće. Moje neće pojesti ekipa Šeredince. Siguran sam, ja ću sam pojesti. Dugotrajni su, može da stoje. Znam, kod mene ovo treba između 3 do 7 minuta. A moram da pomenem, nije sa nama još jedan član našeg tima, Snežana. Ona je naša koleginica, ona je danas radi. Pozdravljamo Snežana, pa morao je neko da radi. Ostaje da radi. Ovo su isto pravili naši korisnici. Hvala puno. To je tako, ima poruka iza. To je tako nesavršeno, savršeno. Sjajno. Zasadite ovo, hoćemo na to. Hvala vam mnogo svima. Posadi mi i sačekajte. Još mi samo recite za kraj. Da li ima problema ako ko će koju ulogu? Da li se zna ko će dobiti Oscara, a ko prateću, a ko glavnu ulogu? Nemojte da mi kažete da nema problema. Ovu treću predstavu sada, znači ti ko sam ja, stvarno spremamo sa svim korisnicima, ali kada krenemo na put, bit će problema. Ali slatke muke. Ali slatke muke. Htela sam još nešto da vam kažem. Za nekih mjesec dana u kuću Zornića, 21. aprila, imamo predstavu. Predstavit ćemo predstavu Maska, pa vas eto od srca pozivam da dođete da vidite o čemu mi pričamo. Eto nas. Inače, hvala. Ja bih rekla nešto. Naša turneja se nastavlja, traje već čitavu od prošle godine, tako negde januara prošle godine i sa ovom dalje se nastavlja. I još jedna stvar. Imamo film, pravimo film, dokumentarni, u saradnji sa ženom koja nam je sve ovo, koja nam je prosto otvorila vrata ovog raja. Nismo ovo očekivali. Slobodno kažite ko je ovaj, mi znamo. Jasmina Nikitović. Tako je. Jer sve ovo je bio nama samo san. E sada sanjamo neke naše snove, pričamo sa vama. Hvala našoj dragoj Jasmini i hvala vama pre svega zbog toga što radite i kako radite. I pozdravite ove koji su morali danas da rade. Hvala još jedan. Samo za kraj, pošto nas gledaju sad naši korisnici, ako možemo da im pošaljimo bolje. Naravno, svima i pozdrav. I drugari, hvala na poklonima. Hvala vam svima. Hvala vam za sve učesnike. Hvala. Naši korisnici su za sve učesnike Šarenice napravili. Hoćemo samo brzo da kažemo. Hvala vam na vič. Gledamo. Gledaj klame. Šarenica sa vama i ovog leta. U gradovima, na planinama, u banjama. Sa najlepšim pričama, najboljim gostima i najveselijim pesmama. RTS poziva sve zainteresovane lokalne samouprave, turističke organizacije i pojedince da se od februara do maja jave na mail adresu karavanšarenice@rts.rs. Ne preteruj, trebaš mi do kraja karavana. Čitav, živi, zdrav. Radujemo se što ćemo i ovog leta zajedno poslati najlepše razglednice sa svih strana naše Srbije. I dalje gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. Neka tako i ostane. Ne menjajte kanal, što bismo vam i rekli. Najavio si na početku da ga zoveš Kanadjanin. Pa ne, kao deset prijatelj iz Kanadja, ali to je neko, već smo pričali na karavanu da će ići, pa koji ga minus očekuje tamo. Odavno se vratio. Odavno sam se vratio, ali minus 63. Minus 63 je bilo. Živa istina. U Edmontonu, da. I ništa, upozorili su me pre izlaska, kao stavi neki šal, nešto, nisam to shvatio za ozbiljno. I onapolje, prvi taj udah, ljudi,
To treba doživjeti. Znaš šta, i kažu da tu postoje i oni tuneli providni između zgrada, da se ne bi išlo. I kad ljudi izađu iz zgrade, kako to da objasnim, trupkaju ili tapkaju u mesto da se ne bi zalepila obuća dole za led. Jesi trupkao? Jesi. Ne, vratit sam se odmah nazad. Šta ti radiš? Folklor? Ma kaže, joj, mi je hladno. Hladno mi je. Pokušam da ostanem živ. Lepo bilo u Kanadi, ali lepo ti počela i ova godina. Jeste, 2024. baš kako treba, ako nam je tako suđeno. Nek bude tako. Krenulo je kako treba. Vidim da još ide reklama. Baš hvala. Veliko hvala. Sljedeće tri pesme sam već završio sa novom producentkinjom Julijanom Mitrović. Već taj projekat se pravi i kuva. Imam jednu stvarno lepu pesmicu za decu. E, to. Jeste. Koja će obići ceo svet. A objavit ćemo je 4. juna na dan ugrožene dece. To je Ujedinjene nacije su donele tog 4. juna. Dan za ugroženu decu koja je... Čiji su životi ugroženi. Tako da ćemo tog dana i objaviti tu pesmu. I ide na međunarodnom nivou. Tako, i zajedno sa Radio Beogradom i PG, to je sa Radio Televizijom Srbije, da obiđe ceo svet i da upozori ove ljude koji se igraju oružjem, a ne misle na decu. Ne misle na decu, da. Divna misija. Da pevamo mi. Možemo, ajde. I da zlo ne mislimo. Rade Radivojević, Rade Vučković, ako nam je tako suđeno. I pitanje je da li bolje kuvaš u navečeri, kod li bolje pevaš u šarenici. Samo gledajte, emisije je odlična. E, si majstor. Jesam, a neću da vam kažem šta sam kuvao. Čekajte narodni ansambl. Ja kuvao. Izvoli. Ja kuvao. Imam želju da poletim preko Niša sve do Kosova. Da obiđem sve drugare i kumove moje stare i od sreće da se napijem. Da obiđem sve drugare i kumove moje stare i od sreće da se neki vetar s juga, zavičaj na moja tuga, što u srcu mome stanuje. Ko kamičak pokre reke, odnesu me vode neke, daleko u snove, dečačke. Ko kamičak pokre reke, odnesu me vode neke, daleko u snove, dečačke. Ako nam je tako suđeno,
sve one koje volimo, za sve one koje volimo. Hvala, hvala Renato, za sve one koje volimo, ali volimo i male proizvođače i često se sa njima družimo u Šarenici. Veljko Nešić, osnivač platforme, sa nama danas. Veljko, dobrodošao. Bolje vas našao, hvala. Evo, delić ponude i danas, od ćuretine do divnih proizvoda od Nara. Međutim, ono što je najnovije i što će, ako smo dobro shvatili, pomoći te prve korake malim proizvođačima, to je jedna akademija. Jeste. Ko može da bude đak te akademije? Đak, kako, Veljko? Akademija je besplatna, dostupna svima preko interneta i sve proizvođače sadašnje i buduće eventualne pozivamo da budu đaci akademije. E, dakle, sad kako će ona olakšati te prve korake? Proizvodnja hrane, dakle, svi želimo naše domaće proizvode u našim frižiderima, u špajzima, ali one ipak podložu nekim regulativama, nekim propisima i naš cilj je bio da pomognemo proizvođačima da se u tim propisima snađu. Dakle, projekat naše akademije, koju naše udruženje Mali proizvođači hrane u Srbiji sprovodi u saradnji sa USAID-om u okviru programa Velika mala privreda, ima za cilj da proizvođačima omogući da se upoznaju sa propisima koje treba da primene na svoje poslovanje, zavisno od toga da li proizvode, na primjer, meso, mleko, med, peciva i tako dalje. Dakle, potrudili smo se da jedan širok spektar ponude koji naši proizvođači nude obuhvatimo u tim video klipovima. Sve to u nekoliko koraka, odnosno faza. Tako je. Dakle, već su na internetu dostupan određen broj video klipova na našem sajtu akademija.maliproizvodjači.rs i na našem YouTube kanalu na kom se proizvođači mogu upoznati sa faznom fazama od samog početka pa do toga da se proizvodi nađu na tržištu. Je li prijavljivanje već krenulo? Prijavljivanje jeste krenulo, odnosno videoklipovi su dostupni. Zaista pozivamo sve da se upoznaju sa sadržinom toga na našem sajtu, na našem YouTube kanalu. Lepo. Čuvajte male proizvođače, Veljko. Mi ih volimo uvek u Šarenici. I mi isto. I Hercegovinu volimo. Sunčana je. Puna kamena, kažu, ne rađa u Hercegovini mnogo toga, ali sve što rodi je posebno. Kao, na primjer, moj kolega Šerenac. Koji je dođe ispod kamena. Dobro. Hvala, Ana. Da li znaš, draga moja, šta sadržim ovdje? Od čega je ovaj sok? Ja bih rekla od jagode, ali... Deluje kao od jagode, ali Rada će da mi pomogne. Rado, hvala što ste sa nama. Ne držim sok od jagode, je li tako? Nego od... Ne, od Nara. Od Nara. A što piše Hercegovac? Zato što je iz Hercegovine. Nar Hercegovac? Da. Je li taj najbolji? Najbolji. Znao sam. A recite mi, ovdje piše sirup od divljeg nara. Tako je, to je sirup od divljeg nara koji sadrži šećer u sebi, a mi pravimo još i matični sok od divljeg nara i matični sok od nara koji ne sadrže ništa u sebi osim hladno ceđenog ploda nara. Ploda nara. Ovaj sirup, znači, sipam u čašu prst dva, dolijem vodu, a ovaj drugi sok je se on sam pije ovako? Sam se pije, da. Matični sok od pitomog nara se pije sam 250 ml dnevno, a matični sok od divljeg nara je malo jači, jačeg ukusa, kiseliji i on može da se razlaži sa vodom. Može sa vodom. Da, i pije se recimo 50 ml dnevno. Znači, to je razlika između ovog pitomog i divljeg. Tako. Neću podivljati od divljeg nara. Ne, ne. Možda ću biti zdraviji. Ću li biti zdraviji? Čemu bit ćete sigurno zdraviji. Pa jako su dobri za jačanje imuniteta, za čuvanje srca i krvnih sudova, za zdravlje uopšte. Tako da je preporučljivo piti sokove od nara. Gazdinstvo se zove kako beše? Nar Hercegovac, gazdinstvo Dabić. Gde tačno se nalazi, izvinimo? Oni su u Trebinju. U Trebinju? Da. Tamo najbolji nar? Najbolji njihove plantaže su u Željuši pored Mostara. To je jedno porodično gazdinstvo. Bave se ovim poslom iz ljubavi. Prvenstveno su posvećeni tom poslu i posvećeni su ljubavi prema zdravlju. Šta mu je potrebno? Sunca dosta? Da, da. Adekvatno dobra zemlja, to znam. Tako je. Ali šta je potrebno? Sunca mnogo ili sunčanih dana? Dosta sunca, da, da, da. 40 godina, ako se ne varam, ta je ta tradicija. Tako je. Oni 40 godina prave
proizvode od Nara, ali su 10 zadnjih godina na tržištu Bosne i Hercegovine, a zadnje dve godine, zahvaljujući malim poljoprivrednim proizvođačima, su i u Srbiji. Iskren da budem, nisam ni znao da postoji sok od Nara, a i ovo ostalo što ćemo pomenuti, da niste došli danas, zaista nisam nikad smatrao da će neko od Nara da pravi sok. Je li to nije komplikovano? Nije, to se cedi sve proizvod. Ne, samo se cedi, samo se oljušti kora od Nara i cedi se sok. I to je to. Flašira se, pasterizuje, ništa se ne dodaje. Nema vode, nema aditiva, nema konzervansa, ništa. Dobro. Evo sad ovdje vidim još neke lepe stvari. Šta su ove teglice? Te teglice su u stvari džem od divljeg Nara. Jako je dobar. Ima u sebi šećera i koristi se kao namaz za palačinke, recimo, ili uz neka jela od mesa. Za soseve, recimo. Kome nije jasno, ako nije probao, nek uzme Nar, pa nek proba, to je taj ukus. Tako je. Da ne kažu između čega je ukus. I onda vidimo ovo malo što bi mi ovdje nazvali redakciji kod nas tinture, ali nisu, ovo je ulje neko. Tako je, to je ulje od koštice divljeg Nara. Zašto se koristi? 100% je prirodno, nerafinisano i koristi se za jačanje imuniteta, za razne prevencije raznih oboljenja, za... može se koristiti za unutrašnju i za spoljašnju upotrebu. Da. Spoljašnju upotrebu za mazanje, protiv bora, za lepotu. Za lepotu? Tako. To mi onda treba jedno 20 litara ovog svaki dan. Ono što su me pitali iz režija, to je koliko treba semenki za ovo ulje. Ne znam mnogo, da li se zna. Iskreno ne znam količinu. Ne, mislim da ne zna niko. Ne znam, ali baš puno semenki treba za to. Hvala vam puno, pozdravite tamo celu ekipu i nadam se da su mali proizvođači pomogli da ova tako akademija je. I ova platforma da se tako ovo vidi, da svi saznaju. Tako je. Sad posle Šarenice mnogo više će znati ljudi. Tako je, hvala najlepše. Hvala puno. Miljko Kodić u nastavku u Šarenici. Thank you.
Bravo, maestro! Hvala, gospodine Kodići. Drago mi je da ste opet dali dobar ritam za naš ansambl. Dva puta u toku jedne emisije imali ste, boga mi, dobar ritam. Ne znam, jeste dobro svi. Nisu Nemojte loš. Na bolovanje sve, ok. Dobro mi izgledate. Bravo, momci, bravo, gospodine Kodiću. I dobro nam došli. Bolje vas našlo. Evo da vam čestita naša ekipa. Hvala puno. Ovog dana državnosti dobili ste jedno divno priznanje, zlatnu medalju za zasluge. Da, to je orden moje države Srbije, to jest naše. Dodao mi je naš predsednik Aleksandar Vučić, što bi ja želao i moje kolege Siniša i Vlada dobiju jednog dana. Kad porastu. Pa dobro. Vlada ima još vremena tek uči harmoniku. A, to mi je neka kruna moje karijere. 50 godina rada. Moram da kažem da počinje turneja jedna u maju u saradnji sa Ministarstvom za kulturu Srbije. Zove se Harmonikom kroz Srbiju. To je humanitarna turneja jedna. Sav novac će biti poklonjen nekim ljudima kojima treba pomoć. Da. Jeste. I drago mi je što sam danas sa vama ovde. I da pozdravim ovaj divan orkestar. Bravo, momci. Mnogo vam hvala, gospodine Kodiću. Srećno na turneji kad se vratite prvo u Šarenicu da sredimo utiske kako je bilo. Jel može? Hvala vam i čestitke još jednom. Hvala, momci, bili ste divni. Draga moja, idemo sada do jednog dvojca koji je najveći krivac. Snimili, molim te, ljudi, film o sebi i svojim kolegama. Pa, možeš misliti kakav je to zadatak i sad kad snimiš takav film, šta će ti kažu kolege kako si ih predstavio u filmu? Da, znaš šta, nije vest da su Boba i Boske, odnosno Sloboda Miđalović i Ivan Bosičić na filmu, odnosno u kadru zajedno posle 15 godina, nego da su snimili film o licu i naličju domaće kinematografije. Baš me zanima kako su opisali producente i reditelje. E, da. E, pa dobrodošli. Reditelj je onaj što se stalno dere na nas. Da. Nasmejan momak, ko bi rekao, mlada, već vidim da voli da udari. Da. A šalimo se. A producent je ovaj što se kao smeja, u stvari svi ga se plaša. U stvari, kaže, Hornadali će biti koje godine 2020... Koje je? 2030. 2047. Ovo sad mi karikiramo vaš posao. Ovo kao mi sad pokušavamo da budemo zabavni, a vest je da je film Jorgovani pogledalo do sada više od 150.000 ljudi. I to je najvažnija vest ovih dana. I bravo za vas. Dobrodošli, Zoran Janković, Siniša Cvetić u Šarenici. Sad ozbiljimo priču. E, sad dajmo. Čestitamo na ovolikom broju gledalaca. Jeste očekivali sad to da vas odmah pitam? Odmah ljudi znaju kad pročitaju scenariju, kad naprave nešto, kad reditelj snimi, da će to da, po znacima navoda, pije vodu. Ali ovakav broj gledalaca... Hoćete iskreno da vam kažem? Da. Očekivao sam ovakav. To je pošteno. To je pošteno. Jeste, stvarno sam očekivao, zato što imamo jednu... Ja sam dosta sarađivao i dolazio kod vas i bio gost. Radili smo razne projekte sa našim iskusnim autorima i sa Pavićem i sa Šotrom i sa... Ali mi je posebno drago što mogu da učestvujem i da radim sa dvoje mladih ljudi kao što je Siniša Cvetić i David Jakovljević. I oni su naša budućnost kinematografije i televizije. I ovaj film je u stvari samo dokaz da smo na pravom putu. Ja bih rekla, ovo je još jedan film, pošto ste radili i Usekovanje, ali tako zajedno? Jeste, tako je. Jeste. Usekovanje je bio prvi projekat. I oni su praktično napravili jedan sjajan film. Usekovanje je jedna priča. Ovo je potpuno nešto drugačije. A ovo je bio jedan, onako da kažem, jedan zadatak radni. Ozbiljan. Ozbiljan jeste. Ja sam im dao samo neke parametre bio i oni su to uradili i evo imamo rezultat. Parametri su bili nedeljno mora da nas pogleda po 100.000 gledalaca. Vidi Siniša, bez 100.000 neću da priču. Mi ga volimo, znamo ga još od mlađih dana, od studijskih dana. Da, da. I jedini je čovjek, jedan od rijetkih ljudi koji se smeje na moje glupe fore. To je poštovanja prema starijim osobama. I onako lepo izgleda sam simpatičan pa kao ajde mu sa nastavniki put i ja ga stalno zovem u gostu. Izvinite što sam sprekinuo, šta ste htjeli da kažete? To je. Tako da su oni ispunili jedan zadatak, ali nisu oni stali. Oni sad radimo, mi pripremamo još jedan veliki projekat.
jednu priču. Jel smijemo da kažemo ili da ćutimo? Smijemo da kažemo. Evo, ja bih da pustimo Siniše. Siniša, hvala što si bio, toliko vremena smo potrošili. Ja sam došao, samo se smijem. Lepo ti stoji, tako da evo imaš pomađe. Jorgovani, daj prvo, brani se o filmu, u filmu o glumcima, o producentima, o rediteljima. Pa pazi, mi smo hteli da napravimo to, baš što je Zora rekao, jedan bioskopski hit, mislim da smo uspeli. Meni i Davidu je bilo interesantno sad nekako kako smo prošli malo i upoznali našu industriju, da se malo poigramo sa svim tim stvarima, da napravimo jednu komediju koja će da bude, ja mislim, interesantna i široj publici, ali našim kolegama mislim da se tu niko nije uvredio. Nadam se. Pa da. Dakle, smo se mi dobro zabavili na svoj račun, ali i na račun cele naše industrije. Ali taj film također je vrlo onako, ima pozitivnu poruku. On šalje poruku ujedinjenja naših radnika i kako srpska kinematografija treba da stane na nogi, da mi svi zajedno, bez neke sujete i svega toga, ono, da kažemo, izađemo na svetsku scenu. I sjaj i glamur. Da, da. I sjaj i glamur, ali i ovaj, ono kad se svetla ugase. A to nam je bilo interesantno zato što često te filmske zvezde imaju, postoji jedna percepcija o njima u javnosti koja u stvari nije istinita. I uzme se često kao istina. Tako i uzme se kao istina. Onda smo mi to hteli da pokažemo kao tu drugu stranu, pokažemo njih kao ljude u stvari, nesavršene, ali time valjda negde iskrenije. Pa nam je to bilo zabavno da uradimo. A ovo novo što ste najavili, ja smijemo da kažemo? Možemo da kažemo. To je film o hajducima, 16. vek. Epoha, o borcima za slobodu i pravdu, ali na totalno opet jedan malo drugačiji način. Doduše, film o hajducima nikad nije bio ni napravljen, ovo bi bio prvi te vrste. A Boga mi, ja pokušam se setiti za mog života. Nema. Ovako nema. Hoće imati svi brkove. E, to je baš interesantno. Neće zapravo svi da imaju brkove. Malo hoćemo prekažemo te hajduke kao realnije neke junake. Ti hajduci koje mi znamo u epskoj poeziji su mistifikovani, oni su neki super ljudi. Super junaci, da. A naši junaci u ovom filmu zapravo počinju kao neka banda razbojnika i onda treba da zasluže te brkove, da zasluže taj epski status. Mi kad vidimo često po filmovima, mislimo da su takvi neki super heroji od Jamesa Bonda pa nadalje, a onda kad vidiš zaista neku figuru, nekog špijuna ili nekog hajduka kakav je bio, sliku iz istorije, onda shvatiš da je to jedan od nas. Tako je. Ali to ne znači da su oni manji junaci. Ne, pa kažem jedan od nas. Zorane, ne menjate ekipu? Ne. Dobro. Ne, za sad. Pa ne, stvarno je, ovo je retka i prilika, iskreno da budem, nažalost, tako je, ali retka je prilika da dva mlada autora za 3 ili 4 godine dobiju 3 projekta da u kontinuitetu da rade. I meni je stvarno veliko zadovoljstvo što su oni u stvari, što smo se pronašli i što sam uspeo. Kakav je kao reditelj? Strog. Nije, odličan je. Dobar. Odličan, jeste. Biće nešto od njega jednog dana. Hoće, odličan je. Pa ti si Šarajan rekao da će dobiti Oscara. Ja sam ti lepo rekao. Kad dobiješ Oscara, hvala ekipi Šarajanice. Ne mora mene lično, ali hvala ekipi Šarajanice. Tamo sam to čuo. Od ranih kadrova se družimo. Da, jeste. Još jednu stvar sam hteo, ako imamo vremena. Izvolite. Hteo sam da kažem jednu zanimljivu stvar, u stvari da o Jorgovani, ovaj naš film, je fantastično prihvaćen u celom regionu. I naš distributer Artvista je sad napravio jedan paket u zadnjih godinu dana da, recimo, zanimljivo je možda čuti da, recimo, će ovaj film pogledati u 70 gradova u Evropskoj uniji, će biti u distribuciji redovnoj. I u Australiji. I u Australiji i u celom regionu se već sad gleda. Evo sad, recimo, primjer radi, imali smo prošlog četvrtka u Makedoniji, u Skoplje, smo imali premijeru. Oni imaju jedan Cineplex veliki koji ima 11 sala, svih 11 su bili rasprodate. Bravo za celu ekipu, naravno. I hvala i vidimo se u Šarenici opet da slavimo neke vaše zajedničke uspehe i budući. Hvala vam na pozivu puno. Vidimo se uskoro. Izvolite, draga moja dama, Domina Centar, vi ostanite tu i nemojte praviti, molim vas, filmove o TV voditeljima. To ne bi bilo nikako dobro. I ako pravite, nemojte uzimati repere iz Šarenice. Aleksandar Saša Petrović i Senka Soldatović sa nama. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Saša, jel mogu da kažem da zajedno najavimo nešto ne baš tako obično? Vrlo neobično, očekujte vrlo, vrlo neočekivano. Nešto što smo slučajno došli do jednog fantastičnog projekta gde smo otkrili nešto što mnogi ne znaju. To su male tajne velikih majstora. Naprimer? Iz pozorišta. Pa i ovdje je trebalo da budemo očekivani, prvo ste htjeli pevate, pa onda da zgovaramo, ali ja sam napravio neočekivani. Ja sam ti se prilagodila očekivani. Ja kad sam vidio da si ti krenuo, ja sam zastao. Odmah je bilo jasno da nije nešto u redu. To je sigurno sigurno. To je sigurno da daljinisu. Bravo, Senka. U svakom slučaju mi pričamo neke priče o kojima niste puno znali,
a niste smeli da pitate kad je u pitanju opera. A opera, ja sam... Mi vam dođemo kao složna braća ili ti veliki brat je za naš mala maca i kuca. Čekajte, je li to opera, je li to koncert, je li to stand-up, šta je? Sad ću da vam kažem, to je poseban muzički performans. Dobro. Koji je ispunjen sa puno dramskog teksta u kome koleginica i ja govorimo, pričamo, šalimo se, govorimo male tajne velikih pevača. Ali uglavnom on govori. Najvažnije nismo rekli gledalci. Molim te. 5. aprila, Akademija 28 u Beograd. A to da uglavnom on govori smo shvatili. Nije moguće. Saša najviše govori. Saša samo govori. Ja sam tu samo da nešto ispravim ili dodam. Ili tako neke važne informacije. Ona uglavnom zna sve dobre informacije. Uglavnom ona priča, ja sve zaboravljam. Isto koliko nas ovdje. Ipak je on tenor, ja tu ne mogu da dođem do izražaja. Ali imate Luku, mi nemamo. Jedino to je razlika. Luka, uživat ćemo sada. Ali to je opet Petrović pojačanje. Da. Pored Luke imamo jedan orkestar, Light Classic Band Orkestra, koji će doneti sve ono što naša publika zna i ume da prepozna, sve vrste i žanrove muzike, uz dobar humor koji je prožet. Jedva čekamo tu neobičnu avanturu. Evo, najlepše pozivnice iz Šarenice. I nemojte propustiti. I imamo i poklon. Gledaj. Imamo poklon. Imamo tri puta po dve karte. Tri puta po dve karte. Pesma poslije. Za 5. april, Akademija 28. Nek se samo jave kod vas ako može. Nek se jave na 011-655-2-555. 655-2-555. Izvolite. Hvala, Luka. Isto ovako kod nas. Isto. Garantovano. Noćo, cosa sia le fedeltà? La ragione del mio canto che desistere non può ad un così dolce pianto che è muto amore mio. Došli natrag, imam samo 20 sekundi za ovu najavu. Da vam kažem da ću vidjeti jednu izložbu, bit će tu bend ničim izazvan. Zatim pričat ćemo o Kolu i... I Dejan Popović, pre svega toga, muzika. Po stoti puti poklanjam, suzi
suze i smijeh u istom danu. I čujem mnogo jasnije šta govoriš, sve si u pravu. Ko rijeku ljubav nosi me, kuda i kome važno nije. Odavno sve to plaši me, ali i prija. O, zar se nismo shvatili, sa mnom su samo suze trajne. I već smo skupo platili moju slobodu i moje tajne. Baš se nismo shvatili, život sa drugim bolje biraj. Što vidim to i poželim, dok nije moje, ja nema mira. Ne vrijedi da me mijenjaš sad, godine znaš, učine svoje. Ostaću doživotno kriv za nevine zabude tvoje. Ko rijeku ljubav nosi me, kuda i kome važno nije. Odavno sve to plaši me, ali i prija. O, zar se nismo shvatili, sa mnom su samo suze trajne. I već smo skupo platili moju slobodu i moje tajne. Baš se nismo shvatili, život sa drugim bolje biraj. Što vidim to i poželim, dok nije moje, ja nema mira. Zar se nismo shvatili, sa mnom su samo suze trajne. I već smo skupo platili moju slobodu i moje tajne. Baš se nismo shvatili, život sa drugim bolje biraj. Što vidim to i poželim, dok nije moje, ja nema mira. Divno, hvala, hvala, Dejane. Sledi priča o jednoj izložbi, draga moja, zove se Putnice, tako? Tako je, Putnice u ekscentričnoj odeći sa čudnim frizurama gledaju nas sa slika Milana Cileta Marinkovića. Priča Milice Nenadić. Umetnik fasciniran pretežno ženskim likovima, nepresušnu inspiraciju više od 5 decenija pronalazi svuda oko sebe. Na ulici, u prevozu, u kafani, u prolazu. Putnice slikara Milana Cileta Marinkovića jesu neobične žene pune prkosa u urbanoj sredini sa svojim sudbinama, željama i nadanjima. Izložba Putnice u salonu Muzeja grada Beograda samo potvrđuje značajno mesto koje umetnik zauzima u savremenim tokovima evropske likovne scene. Cile Marinković već više decenija slika uglavnom ženske likove, tako da je ovo nastavak njegove tematike. Ranije su to bili neki prolaznici koje on sreće na svojim putovanjima u Parizu i u Beogradu. Sad su te prolaznice prerasle u putnice, jer sad je to neko drugo vreme, nastale su promene, 50 godina je dešavanja u svetu su se
neverovatna. Pa ova izložba predstavlja presek stvaralaštva Cileta Marinkovića u poslednjih nekoliko godina. Znači, izloženi su radovi koji do sad nisu bili izlagani, ali tematski na njima možemo vidjeti da on nastavlja i svoj likovni stil, koji se odnosi na taj ekspresivni, jaki stil, snažni potez, jarke boje. Strast iz te boje, to je neka moja emotivna napetost, neka energija, neka snaga, jer sam u životu radio sve i svašta dok se nije dogodilo da krenemo u slikarstvo. Tako da je ovo jedan veliki pomak za mene. Radio sam, bio sam i sportista, bavio sam se i boksom i čudima, tako da je zadnja ta tačkica ušla u umetnost i tu je pronašla svoju jednu putanju, jednu snagu koja se ubrzala. Ove žene, putnice, su najrazličitija plejada likova. Tu ima i mlađih žena i starijih. One su nekad odevene, nekad i nisu. Ima znači i aktova. To su žene koje su samosvojne, koje Cile sretao tokom svog života, ali ne samo one, to je svako od nas. I on sam u svojim izjavama o slikama govori da je to omaž jednom čoveku koji živi u sadašnjosti, gde svuda neko žuri nekada, da one koračaju, da ne znaju ni čak ni kuda idu, koje im je odredište. Tako da možemo da kažemo da je to omaž jednom savremenom čoveku i savremenom društvu. Izložba će biti otvorena do 31. marta. A u svetu folklorne umetnosti biće zauvek važno ime Radojice Kuzmanovića, dugogodišnjeg igrača, soliste, koreografa, direktora, umetničkog direktora nacionalnog ansambla. Ovih dana njegovo kolo još jednom mu se poklanja. Janko Dimitrijević u Šarenici. Janko, dobrodošao. Hvala i bolje vas našao. Sa ovom titulom koju je nosio Radojica, pa onako na ponos i čast i tebi i svima u ansamblu. Svi mi, zapravo nekadašnje Radojicine kolege, stojimo sada na njegovim ramenima. Šta će se ovih dana dešavati u Beogradu, pa ćemo malo da se vratimo i na neke prethodne dane. Da, 27. mart je rezervisan za jedan specijalan koncert koji mi posvećujemo našem istaknutom igraču, koreografu i dugogodišnjem direktoru Radojici Kuzmanoviću, koji je zapravo svojim delovanjem uticao kako na naš ansambl, profilisanjem umetničkim, negde kadrovskim odabirom, ali isto tako njegovim uticajem na kompletno polje narodne igre na kojem je jako bio aktivan. Taj koncert smo negde autorski posvetili njemu i na repertoaru će biti kako njegove koreografije, među kojima su najpoznatije svakako igre iz sela Koretište kod Gnjilana i igra Vojvođanskih Mađara. A program ćemo upotpuniti njegovim zapravo koreografijama u kojima je briljirao i kao igrač, kao izvođač, kao solista. U pitanju su Ciganska igra iz Vojvodine i Teško to igra, muška igra iz Lazarokolja. Hoćemo nešto premijerno da vidimo od koreografije? Apsolutno. U pitanju je njegova poslednja postavka koreografska. U pitanju su igre iz Kumarovskog polja i to je nešto čemu se posebno radujemo jer znamo i da to negde je i publici jako zanimljivo da vidi nešto novo od ansambla Kolo. Učutao sam, priznaj, ovu priču o folkloru, o kudovima i o tvojom omiljenom, neću kažem sportu, ali rekli smo koncert, kad je, gde je? 27. mart, MTS dvorana od 20 časova. Nažalost, karte su rasprodate, ali svi oni koji žele da vide Kolo imaće prilike da ga ponovo vide u MTS dvorani već krajem aprila meseca na velikom uskršnjem koncertu. Sigurno i uživaće publika i vi, Radojičina deca, mogu i tako da kažem. Može tako da se kaže. U Mrčevcima je počelo otkrivanjem spomen ploče prošle nedelje uz podršku i porodice, i ansambla Venac i mnogih drugih kulturno-umetničkih društava. Jeste otvorena spomen ploča u prostorijama Doma kulture na inicijativu njegove porodice, poštovalaca i saradnika. Upriličen je kraći umetnički program i to je jedna prava uvertira za ovaj veliki koncert koji nas očekuje u sredu.
Sigurno i kad kažemo omaž, bit će to sigurno više od, jeste, od toga. Ono što, za svakog od vas. Apsolutno. Verujem da će biti dosta emotivno. Mi smo posljednjih 5-6 mjeseci proveli u intenzivnom istraživanju pre svega arhiva ansambla, tako da će tu i za publiku biti materijala koji do sada nije bio viđen i koji im nije toliko poznat, ali zahvaljujući porodici Radojice Kuzmanovića imali smo priliku uvidi u neke porodične arhive, porodične albume, tako da sigurno će biti jako emotivno za sve, kako za publiku, tako i za izvođača. Sigurno. Hvala, Janko. Pozdrav za igrače. Znamo da je gužva ovih dana i da su probe. Hvala vam što ste imali razumevanje. Prvom prilikom negde pred koncert u aprilu da se družimo. Absolutno. I u Šarenici. Absolutno. Ponovo. Hvala vam. Hvala još jednom. Hvala najviše. Pesma, naziv govori upravo o onom momentu mojih godina sada. Da, ja sam ih prerasla odavno, ali evo, za tebe 30 i ničim izazvan. Može. Momci, izvolite. Zato što je gvozden 2 metra. Od tada, kad njih više nema, volim samo vas. Zato što vi dokazujete da visoki ljudi, ovi neuknjiženi, mogu i da se vjeruju pre. Mladiću, vama se izvinjam, vi ste normalne visine. Mi ostali, mi smo normalne visine. A sad mi recite ovako iskreno. Koncert dođe i vi sad kao nešto novo i ovi svi iz publike viču 30! A vi ste sviđali 2.865.000 puta kao da je ovo ponovo, čovječe. I ovi u Šarenici nam traže ovu pesmu, pa svi ovo vole. Jer iskreno? Istina? Bori se ko će. Da, ali moram reći da nam ovdje u Šarenici nisu tražili ovu pesmu. Ovo je bila naša želja da je odsviramo. Tako da hvala što niste tražili. A... U ime svih nas dosadnih koji smo u stvari tražili. ime svih nas visokih, hvala. Ja čak mislim da je prošlo dobrih 5-6 godina sigurno kako ovo nismo izvodili ovako na televiziji. Tako da... Bili kod nas jedan mesto neko 30? Ne. Odmori. Neće biti 30. Ali bit će sigurno ove 6. aprila 30. Apsolutno, ne može da prođe pa koncert bez te pesme. Evo da pozovemo i naše gledalce, Borise. Tako je, MTS Dvorana 6. april, naš veliki koncert koji je već skoro rasprodat, tako da biće fenomenalno će biti, sigurno. Jel ovaj zakucate repertoar ili ga bacite i promenite onako u energiji dodiru s publikom? Zakucamo ga i onda ga promenimo dan pred koncert. Uglavnom su odgovorili naši gosti u da, to. Što si teo, ali drugo nešto. Da. Dobro, ništa, hvala vam što ste tu i hvala za 30. Šesti, još jednom da ponovimo. Šesti MTS Dvorana, navijamo za vas. Ničim izazvan. Ničim izazvan, da. Hvala, momci. Nek bude ovo lepa godina ovako kako i počne. Hvala, srce. Vidimo se 6. u MTS-u. Tako je. Pozdrav, prijatno. Kabare, poezija, gluma, muzika, drugarstvo, prijateljstvo, Milorad Miki Damjanović. Jel da ustanem da vas pozdravljam? Dobrodošli. Nikako ovdje ne mogu da izbjegnem mokret leđa kamere. Ja privatno, znaš. Mokret leđa kamere, iako znam da to nije po PS-u televizijskom, ali morali smo. Voli režija kada mi okrenemo leđa. A i ne može tom visinom, čoveče, kako? Pa nije mogu da prođem iza, ali da obiđem nar, pa tebe, pa nije u redu. Da, sve okej. Miriše vam hrana kad uđeš, otvorio sa nama. Ja sam ovim malim proizvođačima za čuretinu predložio napraviti parfem i ja ću ga kupiti i garantujem ti. A koja je to? Čuretina je. Iz Temerina, poslije ćemo da ti objasnim. Kako to sa Vračara iz Temerina. Da. Ne znam kako bi to uticalo na glas glumaca, pevača i muzičara. Mislim, povoljno. Znaš šta, ne znam, ja sam ipak Zlatiborac i meni kad dođe pršuta sa neke druge strane... Alergiju dođe. Opravdano. Mada ćureću pršutu sam probao i moram priznati da je baš. Znaš kako Zemunci, čim pređu u Novi Beograd pa dolaze preko Brankovog mosta, oni dobiju neke ospice. I neće i Zemuna, nema šanse. Nema šanse, tako je sa Zlatibora, znači da se zna. Da se zna, da su standardi. Rekla smo i kabare i poezija i uvek onako posebno druženje kad nam ti dođeš. Da se ne zabrojimo, da nam ti kažeš koja godina kabarea je krenula. Druga, sad kreće treća. Za 2 godine 75 puta izveden. Ja pravo da vam kažem, ja kad sam to napravio, ja sam to napravio za svoju dušu, da radim nešto što volim. Međutim, pošto pričam tu neku svoju intimnu priču, publika se toliko za to vezala i gde god odemo, sale su rasprodate, jer očigledno su se ljudi malo uželeli iskrenosti, malo su se uželeli lepe reči. Da ne uplašimo ljude, nije to samo komedija, to je prosto jedan... Ne znam ni kako bi ga nazvao tu predstavu. To je sve zajedno, ali ono što karakteriše tu predstavu je jedna čista emocija, iskrenost od svih nas sa scene. I onda kad to dobijemo iz publike nazad, onda je to stvarno fantastično. Čuo si kad je rekla, kad si rekao malo se publiku želela, ona ti odmah dodala malo više. Dosta se publika želela, da. Jeste. I mislim da malo grešimo. Znaš, kao mladima ne dajemo... Nekako smo mlade počeli da ni podaštavamo jer su kao vole neke druge vrednosti i tako dalje. Ja mislim da nije istina. Ja mislim samo da nema dovoljno ponude za njih. Ima na Instagramu fantastičnih, nisu društvene mreže loša stvar.
Ima na Instagramu, evo reklamiraću sad kulturnu stranicu koja ima preko 200.000 pratilaca, gde se ta stranica bavi poezijom, nekim lepim mislima, citatima i tako dalje. I ti onda vidiš ako neka stranica koja ima takav sadržaj ima 200.000 pratilaca, znači da ljudi još uvek to žele. Samo imam utisak da im ni vi, a ni mi, mislim mediji, a ni mi kao umetnici, smo malo prestali da im dajemo to da dođu i da dožive katarzu u pozorištu ili na televiziji, da ih nešto dirne, da ih nešto dotakne. I da izađu drugačije. I da izađu drugačije. Jel čezneš uvek to da im kažeš? Čeznem i to mi kažem na kraju. I to mi kažem na kraju. Pored toga što svako od mojih gostiju tu stvarno ispriča neke svoje lične priče koje nigde nisu pričali, tako i ja ispričam svoj život od dana kad sam prvi put osvestio da umem nešto da radim, da imam neki talent, pa do danas. I onda je potpuno neverovatno, obišli smo 4 zemlje do sada u ovom našem regionu, od Hrvatske, Bosne, Crne Gore, i kod nas smo igrali puno. Neverovatno je da su svuda reakcije apsolutno iste. Znači, doživeo sam to i ljudi su mi rekli, e bre čovječe, ti si naterao punu salu u Beogradu da peva Druže Tito, mi ti se kunemo. Kako me pogleda ovako u svrlji oči. Ček, objasni. Pa neću da objašnjam, jer ću onda da vam ispričam poentu kabarea. Ali ja sam Titov pionir i potpuno je logično da je taj deo mog života obeležio verovatno ovo čime se ja danas bavim. Pa ja sam te pogledao, ja sam malo stariji Titov pionir, pa mi opet nije bilo jasno da cela sala peva. Jel znaš pionirsku zakletu na pamet? Ne. E, ja znam. Iskreno. Dođi na kabare i ja ću da te napravim. Dajem časno pionirsku reč da ću marljivo učiti i raditi, biti veran i iskren drug koji drži datu reč, da ću poštovati svoju domovinu, da ću poštovati roditelje i starije i da ću ceniti sve ljude sveta koji žele slobodu i mir. Predivno. Nema greške ni u jednoj poruci, u stvari. Nema. Možemo danas komotno da je govorimo. Ti si najbolji moj pionir, Bobo Mikić. A da ti kažem da si najbolji. Ja sam nosio štafetu, izviniti. Datumi su super. April nam je prepun. 8. april, Teatar Vuk je već skoro rasprodat. Ali šta je važno, za sve one koji neće 8. aprila naći karte, igraćemo jednu humanitarnu predstavu u Ustanovi kulture Vlada Divljan za humanitarnu fondaciju za mlade. Oni pomažu mladim talentima koji nemaju dovoljno sredstava za dalje unapređivanje svog talenta. Oni se time bave i kad su nas pozvali, svi smo bez reči prihvatili. Sad 28. smo u Kraljevu, to je već razgrabljene su karte. 11. aprila smo u Lučanima. Ono što mi je jako drago, 22. aprila ću konačno igrati u Užicu. Da, to je negde i moj grad. Pa da, oni su sad prestonica kulture Srbije, preuzeli su to Čačka. To moram da kažem, igraćemo u Narodnom pozorištu, ali će se karte, dragi Užičani, od 12. aprila deliti u Kulturnom centru Užice. Sad ću ti reći još nešto, pošto su danas mladi, pošto je danas taj moment tih sprava koje koriste, tačan naziv ovoga predstave, odnosno tvoje igre, je Čeznem da vam kažem. Tako je. To ukucaju pretraživač i naći će još... Ili Milorad Damjanović Donja crta. Ko je gledao kabare zna za foru. Miki, znaš da te uvek cedimo kada dođeš i molimo da recituješ. Ne kao narod. I do sada si nam uvek učinio. I hoću, i danas ću reći nešto, možda okačio sam to na svoju Instagram stranicu, ali znaš što je poezija divna? Zato što potpuno nevjerovatno u tačno određenom trenutku te neka pesma pronađe, dođe do tebe. A mi mislimo da je slučajno. A mi mislimo da je slučajno. U stvari ništa nije slučajno. Tako da ću ja danas da vam kažem pesmu jednog od mojih omiljenih savremenih pesnika, Marka Miloševića. A pesma se zove Neprijateljima. Izvoli. Upozorio sam neprijatelje da mi mogu prijatelji biti. Rekao im da ne pucaju, jer će sa mnom i sebe ubiti. Zapretio im da ću im za kaznu oprost dati. Sve što mi ukradu, opet ću imati. Obećao sam im dve istine za laž svaku. Za kap otrova, lekova šaku, za svaku izdaju i klevetu. Lovora venac većim pletu. A zakleo sam se da se neću svetiti. Mrtav ozbiljan, osmehom pripretiti. Kaznu ću služiti sa njima u samici. Ali gledati ih u oči u tamnici. Zastave ću im obojiti u belo i podići im
namršteno i naborano čelo. Dušom čistom, bez ispaljenog metka pobediti ih. Oprostiti. Pa sve iz početka. A šta da ti kažemo, najbolji si. Hvala vam. Najlepša pozivnica za kabare. Dođite i ja volim publici kad dođu na kabare da kažem sad ste u mraku, niko vas ne vidi. Izbacite napolje sve svoje tuge, sve svoje sreće, sve svoje radosti. Dobacujte nam, pričajte s nama i to se stvarno i dešava. Bravo. Hvala, Miki. Hvala, družimo se. Hvala puno gostovanju. Gledamo se, družimo se. Što bi rekao Miki malo čas... Da nazdravimo za kraj. Što bi rekao Miki malo čas, sve iz početka sledećeg vikenda. Sve iz početka. Sve iz početka sledećeg vikenda. A uz ove šolje nemam grešku koje je na kraju, jer vidim ovde odjevide Kulturno-umetničko društvo Čukarica. Ali pokaži i ovo naše š. Da. Hvala našim prijateljima iz Kuda Čukarica. Živeli vi nama igre iz Vranskog polja za kraj ovo druženje. Doviđenja. Vidimo se, prijatelji.